Danas ti pravimo njujorški style pizza. Počinjemo sa testom. Stavimo mlako u vodu. Kašika kvasac. I umjesto kašika šećer stavljat ću kašiku meda. Ću promiješati. I ostaviti 5, 10 ili 15 minuta da kvasac ulazi u život, da se vrati u život, ne znam ja kako se to kaže. Kako čekam testo, pravit ću sos. Za ovaj sos recept samo ću staviti 4 glavice luka i cherry tomato. Čim sečeš, malo zamiješamo i to će nam napraviti lepi sos. Ovo ti je samo beli luk, paradajz i pola konzerve. Ovaj sos bez ukus. Sada ćemo ga probati. Kakav je, da li mu treba so. Kad pravim ovaj sos za bolonezu, ja ti dodajem vodicu u ovaj sos, ali jer je za picu, samo ću pustim da ovaj voda se zagusne, da može da se pravi malo gušće sos. Sada ovo izgleda super. I prvo ćemo stavljati od maslina. $500 grama brašne, kašikicu soli. Tako dodajemo dok se ne napravi loptica. Posle miješanja izvadiš, sipaš brašnu dole. Dodala sam još 100 grama brašne ovdje. Mesimo 2 do 3 minuta ili dok se ne napravi čvrsta loptica. I ostavi sat vremena da ga svadimo. Znači samo toliko malo brašna da nam bi mi se zalepilo. Sad ću ga ja nekako napraviti da izgleda kako treba. Ovdje sam trebala da stavim na 2 dela ove tisto, jer baš mi narastalo i napravila dobila hleb. Tako da na pola mi trebalo za jedan tigan, mogla sam 2 da napravim i da bude što tanje. Baš je bilo ukusno, ali je bilo stvarno kao debeli kora.
E sad, trik je to što treba da imaš onu picu, i direktno da se stavi u toplu ranu, ali ja ti nisam piračarija. A mamma mia. Sad ja nešto ovako pokušavam da čitam, malo mi se zalepila. Ali zbog toga što ja ti to ne znam, ja ću direktno ovako ubaciti unutra sa svim ovim folijom u tigan. Još jednom ću ja da vidim da je to lepo mekano. Kao što znate, ja sam napravila ovaj sos. Ja ti korišćavam kačkavalj sir, jer najviše taj volim. I on ti se lepo zatopi u 11 do 14 minuta, kao koliko što treba ovaj pizza da se peče. Stavio sam i realno na 260 stepeni sa tiganom unutra. Ovakav tigan sam koristila. 260 i kada se zagreje ostaviš još 10 minuta da bude prevreo kao pizzeriju, u stvari realno. I to se sve peče za 11 minuta do 15 minuta. Izvadila sam sa realne